bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure u produkciji KTV televizije. Dobro večer i poštovanje gledalcima televizija koje reemituju ovaj program širom Srbije, Evrope i Amerike. Da smo živi i zdravi, na zdravlje. Prvo zdravlje, pa sve ostalo. Koliko naš način života utiče na zdravlje i da li možemo svoje zdravlje poboljšati i prevenirati neke bolesti, pričamo sa našim uveženim gostima, a to su dr. Boro Vujasin, primarius i doktor medicine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Vlado Roksandić. Dobro večer, dobrodošli. I Aleksandar Novaković. Dobro večer, dobrodošli. Promoteri ishrane budućnosti. Dobro večer. Dr. Vujasin, kakva je kultura življenja i ishrane u Srbiji? Kultura življenja i ishrane u Srbiji je slično kao svugde u svetu. Danas ljudi u principu nemaju kulturu ishrane jer jedu hranu koja ih razboljeva. Po nauci je dokazano da 97% bolesti bi se moglo sprečiti, prevenirati ukoliko bi ljudi jeli onu hranu koja je predodređena za njih biološki i koja je zapisana u njihovim genskim zapisima. S obzirom da oni to ne rade, da jedu hranu koja ih razboljeva, danas imamo epidemiju u bolesti koja nije bila prisutna pre jedno stotinja godina, recimo. Danas se svi plašimo karcinoma, šećerne bolesti, multiple skleroze, infarkta, a to pre stotinjak i više godina uopšte nije bilo, jer su ljudi tada jeli sasvim drugačiju hranu, hranu koja im je bila puno približnija u skladu sa prirodnim zakonitostima. Kad smo već kod hrane, ishrana budućnosti. Šta je to? Možete li približiti našim gledalcima taj termin? Ishrana budućnosti je jedan pojam koji nas upućuje kako bi se trebali hraniti sada, u stvari kako smo se nekada hranili i kako se trebamo hraniti u budućnosti. Mi treba da koristimo za našu ishranu onu hranu koja je, da kažem, životno predodređena za nas, a to je biofotonska ishrana. To je hrana koja se nalazi u našem prirodnom okruženju, bez bilo kakve termičke ili industrijske obrade. Tu bi ubrojili voće, povrće, orasaste plodove, žitarice i tako dalje, ali to je, da kažem, jedan grubi osvrt ishrane. Mi se hranimo i na druge načine, našim druženjem, verovanjem, ljubavlju, radovanjem, kad nešto saznavamo, kad saznavamo istinu, mi se isto hranimo. Našim saznanjem istine, to je najveća hrana koja može aktivirati gene čoveka i dati mu jedno savršeno zdravlje. Mi danas imamo ljude koji su naše preteče. Mi imamo oko 30.000 ljudi na planeti Zemlji koji se hrane savršeno, koji se hrane energijom iz svoga okruženja. A ja bi bio srećan kada bi svi na planeti Zemlji prešli na prirodnu ishranu, na biofotonsku ishranu, to jest na hranu, voće, povrće, orasaste plodovi, žitarice, jer na taj način bi sprečili masu ovih epidemijskih bolesti, sprečili bi jedno ogromno zagađenje, jednu ogromnu depopulaciju i sunovrat humane populacije, klimatsko zagađenje. Znači, mogli bi da ovaj, da kažem, nezdrav život na planeti Zemlje da pretvorimo u jedan život koji je kao raj. Govorimo o organskoj ishrani, o prirodnoj ishrani. Da li je ona, kada bi moglo da se desi to da se većina stanovništva hrani tako, da li je to moguće i kada će? To je moguće svakog trenutka da se desi ukoliko ljudi to žele da primene. Kada ljudi shvate istinu, ukoliko su ugroženi, treba odmah da žive nov način življenja. Danas, po podacima, skoro svaka osoba će za jedno 5-6 godina, recimo 2025. godine, 2020. godine, kažu naučnici, bolovati od karcinoma. Skoro svaka druga osoba, a svaka druga osoba danas već ima problema sa začećem. U poslednjih 20-30 godina oplodna moć muškarci i žene opala za preko 50%. Podaci u Francuskoj govore da u poslednjih 20 godina oplodna moć muškarca opala za 40%. To je jedna katastrofa. Znači, svake godine mi nismo u mogućnosti da se reprodukujemo za 2%, sve manje i manje. Šta će biti 2025. godine, 2050. godine? Postavlja se pitanje da li ćemo uopšte postojati. Znači, mi u momentu kada saznamo istinu koja je bazirana na nauci, koja je vezana za zdravlje, ako hoćemo iskreno da pričamo jednostavno,
jednostavno i mudro, mi svi u momentu za jedan, dva dana, za mjesec dana možemo preći svi na ishranu budućnosti i živjeti život pun zdravlja, veselja i sveopšteg blagostanja. Hvala. Gospodine Roksandiću, šta vas je opredelilo da postanete promoter ishrane budućnosti? Pa, mene je konkretno pomerio problem zdravstveni. Znači, ja sam saznao u jednom rutinskom zdravstvenom pregledu, saznao sam da imam karcinom prostate. Obzirom da sam radio u bolnici i znao sam da sve te metode koje se u takvim situacijama primjenjuju, da nisu baš delotvorne i da ne daju nekakve dugoročnije rezultate, bio sam jako razočaran. A onda moj dragi prijatelj, dr. Bora Vujasin, on je meni dao informaciju da postoji mogućnost da na prirodan način mogu nešto da uradim za svoje zdravlje. Poslije obavljenog razgovora, ja sam odmah prihvatio tu promjenu, znači nisam čekao ni trenutka, krenuo sam odmah u primjenu i učenje o svemu što mi je bilo dostupno na tu temu. Radili ste kao nemedicinsko osoblje u bolnici, bili ste inženjer i bili ste svedok kako ljudi prolaze sa bolešću koju ste i vi zadobili. Jasno, da. Ja sam radio u bolnici i naravno video sam svašta u kakvim situacijama ljudi se nalaze i u kakve situacije dolaze kada idu na zračenje, na hemoterapiju i tako dalje. Znam da su te radikalne metode nedelotvorne, znači ljudi jednostavno brzo izgube bitku sa tim opakim bolestima i ja jednostavno nisam htio da se podvrgnem jednom medicinskom tretmanu. Jednostavno želeo sam da budem funkcionalan čovjek. Nisam htio da vegetiram kao biljka i zato sam se vrlo jednostavno lako odlučio, što bi svima danas toplo preporučio kao jednu veliku mogućnost. Znači, sva snaga je u nama. Samo trebamo da budemo odlučni i što je vrlo važno da ne padnemo pod uticaj okruženja koje često je sklono da daje savjete bez ikakvog pokrića, pošto ne znaju tu oblast i ne znaju te mogućnosti, ali svako uzme sebi za pravo da savjetuje. Znači, treba jednostavno biti toliko svoj, snažan, odlučan i nije dovoljno samo čuti informacije. Treba učiti, svakodnevno treba učiti i ne samo, nije ovo promjena ishrane, to je promjena načina života. Morate postati neko drugi, morate voditi računa o kvalitetu vode koju pijete, o načinu disanja, o odnosu prema veri, prema ljubavi, šetati, znači bez pokreta nema poboljšanja. Zatim postiti, post je fantastičan lek, izlagati se suncu, jednostavno sunce je pola života, tako da kada je posebno poslije izlaska sunca i pre zalaska, to je fantastično. Postoje čak i metode gledanja u sunce koje sam ja primijenio i sa zadovoljstvom mogu reći da je to nešto što bi toplo preporučio svima. Nisu vas obeshrabrile činjenice da i poslije šestog uzorka je rezultat bio isti i da je potvrđen kancer prostate? Pa vidite, ja kad sam se suočio, taj susret sa realnošću bio je bolan. Ja sam se isplakao, ljudski je bilo. Bio sam srećan što sam se u tom momentu nalazio sam u automobilu, pa me nije bilo stid. Ali sam se isplakao i to je trajalo jedno 15-20 minuta. A onda kad me to prošlo, onda sam jednostavno znao, ako nešto postoji, ako mogu ja na to da utičem, da sam spreman, ako treba da visim na grani, to mogu u interesu zdravlja i poboljšanja. Zato kažem, informacija doktora Bore mi je toliko došla u pravo vrijeme, ja sam je prihvatio bez bilo kakvog odlaganja, odmah sam prihvatio, znači tog trena poslije priče ja sam doneo tu veliku odluku. Kontrolisali ste svoju bolest preko praćenja tumora markera, PSA vrednosti, posle 3 mjeseca rezultati isto nisu bili ohrabrujući. Da, vidite, znači, ja sam bio od prvih dana siguran da će taj način donijeti rezultate, ali sam uvijek imao neku dilemu
kada je pametno, kada je dobro korisno ići na kontrolu, jer sam se bojao loših rezultata na toj kontroli. Ja sam u svojoj glavi doneo odluku i naravno konsultovao sam uvijek doktora Boru i odlučio da idem na kontrolu nakon 3 mjeseca. Smatrao sam da je to nekakav realan rok u kome može nešto da se desi i da vidim neke rezultate. E sada, ja sa tim rezultatima nisam bio zadovoljan. A onda sam počeo da analiziram zašto je to tako. Ako ja sada koristim sve ono što su mnogi pre mene koristili, napisali, publikovali, uputili, znači savjetovali, to je kod njih vredilo, zašto to kod mene ne vredi? A onda sam počeo malo da crtam neke dijagrame. Kako to izgleda kada pokažete taj trend rasta, pada, tih rezultata i tako dalje, onda sam ja u jednom momentu, nisam bio baš 100% siguran da sam u pravu, ali to mi je bila ideja koju sam saoštio doktor Bori, da sam ja pobedio rak. Ja sam to njemu čak, sedeli smo zajedno za istim stolom, ja sam to njemu rekao, ja sam pobedio rak. A on mi je pitao kako, ja kažem, pogledaj ovo, doneo sam iz druge prostorije taj dijagram i kaže, ako je rezultati, odnosno hormon PSA, on je rastao u periodu dok nisam krenuo na tu promjenu načina života i ishrane. Međutim, kada ste počeli sa promjenom načina života i sa novom ishranom? To je bilo sad, već sam zaboravio datum. Govorimo o 2010. godine, sve se dešava. Znači, polovina aprila 2010. godine. Znači, tada sam krenuo. A u problem sam ušao nekoliko mjeseci pre. To je bio neki period pregleda, preskočio sam taj deo, da ne pričam o tome, jer to je nešto što želim i da zaboravim. Znači, ja sam išao, ne znam, kod lekara, pa pregled jedan drugi, pa ne znam, daj snimaj karlicu, pa CT, pa ovo, pa ono, i sve sam ja to nevoljno išao i samo jedan deo tih pregleda sam odradio, da kažem, na veliki pritisak čerke koja je zakazivala te preglede. Ja sam nešto uradio, nešto ne. Ali kad sam došao do informacije prave, onda više nije bilo dileme. Jednostavno prekinuo sam, više nisam želio ništa da radim. Ali ovo sam htio da kažem. Kada sam nakon te 3 mjeseca primjene čitavog tog programa, rezultat, ja sam očekivao, da kažem, realno bolje rezultate, ali sam onda našao utehu u tome da je rast tog hormona PSA toliko usporen, što je po meni značilo da se nešto dešava, da se dešavaju neke promjene. Da. I onda je to mene motivisalo da ja nastavim dalje. I kako ste nastavili sljedeća? Ja sam nastavio dalje i svakim danom sam, da kažem, bio samo bolji. Ja sam odbacivo, recimo, neke stvari koje sam u početku, da kažem, grešio. Jedno vrijeme sam konzumirao, ne znam, kozje, ne znam, mlijeko, šta ja znam i tako dalje, u tom samom početku. A onda sam došao do tih saznanja da i to nije dobro. I sa zadovoljstvom sam se odrekao i toga i nastavio i nikad više nisam probao. I opet sam odlučio da sljedeća kontrola bude za 3 mjeseca. Kad sam otišao na tu sljedeću kontrolu, znači to je ukupno 6 mjeseci od tog samog početka, rezultati su bili fantastični. Tumor se smanjio 3 puta, a rezultati PSA su strmoglavo počeli da padaju. Znači, vaša ishrana je rezultirala ne samo subjektivnim poboljšanjem, već i objektivnim dokazima da je bolest faktički se polako pobeđuje. Jasno, da. I ne samo to, znate kako, ja sam sve to doživeo u godini kad sam imao 54 godine i kada je život na mene ostavio mnoge tragove i imao sam, da kažem, mnoge probleme u nekom, ajde da kažem, začetku ili tako dalje, dok mi još laici ne smatramo da je to nešto strašno i opasno. Ja sam koristio, ja više i ne znam koliko, ali možda 15 godina sam koristio lekove za smanjenje pritiska.
Ali ja sam sportista, obožavam sport i ceo život se bavim sportom i tako dalje. Ja sam skupio i kilograma i svega toga, ali ja sam se sve nosio s tim zato što sam bio dobro fizički pripremljen. I uvijek sam mislio da nisam u nekoj rizičnoj grupi, međutim, kad se to desilo, znači, jako me šokiralo. Hvala vam. Gospodine Novakoviću, vaša priča je malo drugačija. Pa moja priča je malo drugačija, ona se dešavala odnosno na Vladu malo kasnije, to je jesen 2014. U septembru 2014. u stvari u augustu sam ovdje iza desnog uva mi se pojavila jedna čoruga. Prvo je to bilo na nekim ultrazvukovima navodno vodena cista, međutim na operaciji sam bio već 24. septembra te 2014. godine. I radili su mi naravno isečak, kad su stigli ostaci sa tog isečka, to nije bila vodena cista, to je bio jedan tumor na grlu. U međuvremenu u oktobar mjesec idu one kontrole rane, još oni, a ujedno se čeka i taj rezultat, sam čekao uzorka sa te operacije. Međutim, na toj već kontroli, prvoj i drugoj, pojavljaju se tu otok u tom delu. Prvo kao otok je od operacije, međutim na skidanju konaca kaže nije to otok od operacije, to je znači ista ta čvoruga, samo se možda pomerila milimetar dva levo ili desno, nije ni bitno i tako dalje. Zakazivanje jedne, dve konzilijum odlaganja, čekanje neke rezultate i tako dalje, uglavnom 24. novembra konzilijum donosi odluku da ja moram da idem na zračenje i hemoterapiju. Međutim, ja nisam čekao baš novo konzilijum, ja sam već 5. novembra počeo da se hranim prirodnom ishranom, znači da primjenjam to. Iako je ustanovljen kancer sa metastazama konzilijum od 6 lekara preporučio operaciju, vi ste se odlučili za jednu alternativnu metodu. Znači, moj slučaj nije bio za operaciju, ali je bio za zračenje i hemoterapiju. Znači, to je vaše rezultate inače da možemo vidjeti na ekranu kako znači, rezultati izveštaj tog konzilijuma i snimci ultrazvukom glave i ovog donjeg dela. Znači, i na tojim snimcima i nalaz ultrazvuka i kasnije nalaz MSCT-a je potvrdila dijagnozu. I plus u tom pregledu u žučnoj kesi je nađen kamen nekog 18 mm ili malo više. Znači, ja sam se zahvalio doktorki, ona mislim na neki način tog momenta meni je delovalo malo grubo, ako neko vam zakaže konzilijum, ja očekujem da će ja sesti nasuprot kao sa što mi sedimo ovdje i da će meni ljudi koji su od struke reći vi bolete od toga i toga, mi želimo da uradimo to i to i očekujemo te rezultate. Ali dok ja sedim u hodniku i vrijeme prolazi, izađe doktorka sa papirom i ovako kao da mi da čašu vode ili ne znam čega, sva srećna kaže, eto, to je ono što sam ja sumnjala, siđite sprat niže, zakažite zračenje, a sa hemoterapijom dođite sprat više. Suprug i ja smo uspjeli da je uguramo u kancelariju, moja suprug je jedna fina žena, vaspitana, ima i znanje neko medicinsko i tako dalje, pita je nešto o hemoterapiji u tom bunilu i u tom strahu, šta je mogla da pita, ne znam više šta je pitala. Doktorka kaže, šta vi znate o hemoterapiji da bi ja sa vama pričao? Znači, i tad je to bilo grubo, ali ja se sad zahvaljujem. Jer ona mi je samo pomogla s tim svojim nastupom da ja ostanem čvrsto na ovom putu koji sam već započeo. Jer ja sam započeo 5. novembra, a konzilijum je bio 24. Znači, ja sam već 20 dana imao nekog. Šta ste započeli? Započeo sam, znači ja sam na tom putu, kad se to ljudima desi, čovjek mora da porazgovara sam sa sobom. Mi svi znamo šta grešimo. Ja sam čovjek koji nikad nije pio, koji se nikad nije napio, koji nikad nije zapalio cigaretu, a dobio je rak grla. Znači to obično povezuju duvan i pluća i grla, znači to bi trebalo da napada to. Znači ja sam čovjek koji nije zapalio, u 54 godine nisam zapalio cigaretu. Znači, nisam nikad pio, nikad nisam napio, ne znam gdje mi kući stoji alkohol, to moja žena služi gosta, a ne ja, nemam pojma, ništa imam i niti to meni treba. Ali dobio sam bolest. Ali bolest mora se pojaviti. Kad neko ima 1,80 m visine, ima 115 kg, ja sam pio litar mlijeka dnevno, u stvari zovemo tu tečnost koju upakam u tetrapak.
Nepravedno je zovemo mleko, najvjerojatnije nije mleko. To je jedna voda obojena u belo, sa puno konzervansa i koje zna kakve gluposti u sebi. I ja sam bio sav srećan što je vlada kaže, ja nisam očekivao da meni može nešto se desi. I ja sam, lepo idem, lepo jedem, lepo sve radim, ali ovaj, svaki dan litar mleka ja pijem. I se još ponosim dok oni pričaju koliko su popili ovaj, piva, ja kažem ja pijem litar mleka. Ali isti ovaj čovjek svaki dan pojede 4-5 kocki šećera, čistih, da ne pričam kolače, da ne pričam sve ostalo. Znači, grešku ste tražili u svojoj ishrani? Ma? Kažem, grešku u načinu grešku života grešku sam tražili ste u svojoj. Onda sam radio posao, ja sam 13 godina radio noćnu smenu. Znači, nisam 13 godina spavao kao čovjek. Znači, to je spavanje na preskok, kad je legnete ujutru pola pet i pet. To sna nema, ja kao nešto spavam, ali sve čujem i ko dolazi, ko odlazi, i ko je ušao i ko je pošao u školu i ko se vratio iz škole i ko je ono. I znači, faktički vozite, neprimetno vodite jedan neuredan život. U principu sam za okolinu jedan divan čovjek, uredan, a u principu sam neuredan. Znači, čovjek koji ne spava redovno, koji jede mnogo, koji je gojazan, koji, i onda popričate sa samim sobom i kada počnete u sebe. Prvo sebe najviše volite i vi ste u interesu. Znači, svi oko vas nisu biti. Ja lekarima i ne ljutim se na njih. Kod njih, oni u njihovom protoku kaže lepo, rak se leči eventualno operacijom, zračenjem i hemoterapijom. Oni, medicina zvanična, nema četvrtu varijantu, ali tako. Znači, ko hoće, izvoli, uzmi ili ostavi. Ja sam ostavio i zahvaljujem se na tome. Znači, još da vam kažem, znači, ta čvoruga koja se pojavila na to u oktobru, tom prirodnom ishranom, do novembra se povukla sama. Znači, oni su u septembru to operisali, a ja sam uspio za 2 mjeseca da se to povuče. Hvala Bogu, ja se osjećam odlično i fizički i mentalno i svim, da kažem, tim svojim životnim osjećanjima. Nisam bio dana jednog na bolovanju. Znači, sama bolest je jedan socijalni problem. Jer vi, zračenje, hemoterapija, to je dugo vremensko odsustvo s posla. To se znate kako se kod nas plaća, kakva je socijala, plata i onaka nije nešto, a kada vam to svuku na neki 40-50%, znači to je problem, pa su tu sekiracije, pa tu su brige, tu su, onda imate slučaj što Bora, ovo je gospodin Vlade kaže, pritisak okoline, svi su pametni, i to se sve radi iz brige, ja razumijem da ste ljudi brižni, ali to je sve opterećenje. To je sve opterećenje, jer vas stalno vraćaju u tu priču, koja vama kao bolesnom, da kažem, bolesnom čovjeku, ja nisam osjećao nikad tako, nisam plakao uopšte, znao sam da sam porazgovarao sa sobom iskreno, skupio sam familiju, imam, hvala Bogu, 2 dobra deteta, imam jednu dobru ženu, i lepo sam rekao, ja kod doktora zbog ovoga neću ići. Znači, to je moj srčani stav, daću sve od sebe, i dao sam sve od sebe, smršao sam 30 kg, svako jutro pešačim najmanje 10 km. Promenili način života, promenili smenu? Sve, promenio smenu, više ne radim u trećoj smeni, sad radim smenu neku laganu od 1 do 9, ujutro se lepo naspavam, uveče legnem na vreme, smanjio sam tamo stres koji sam imao na poslu, koji je bio mnogo jači u toj trećoj smeni, ujutro jedno čekam da svane, prvi sam u šumi, imam srećom blizu 2 dobre šume za šetnju, iako živim u Beogradu, ali to je u sred Beogradu ima 2 dobre šume, ja sam prvi otvaram stazu, i mogu mi satima da šetam, nego nemam vremena baš toliko. Eto, to je moja priča. Hvala vam, čestitam na snazi volje, čestitam na svemu tome. Idemo na kratki blok reklama i brzo se vraćam u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara.
U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Doktore Vujasin, da li je moguće alternativnim metodama pobediti rak bez učešća ove konzervativne terapije, da kažemo operacija, hemoterapije i zračenja? Ja ne bih rekao alternativnim metodama, ja bih rekao mudrim izborima. Jer osoba, bilo koja na svetu, kada dobije neku bolest, recimo konkretno karcinom, zašto ga je dobila? Dobila ga je zbog svog dosadašnjeg načina življenja. Znači, to je uzrok bolesti, dosadašnji način življenja. Ako znamo da smo živjeli suprotno prirodnim zakonitostima, kada donesemo odluku da počnemo živjeti sa zadovoljstvom, sa ljubavlju, sa verovanjem, novi život, koji u skladu sa životnim zakonitostima možemo se izlečiti od bilo koje bolesti. Kada čovjek ozdravljuje, on ne ozdravljuje i ne izlečuje se od jedne bolesti. Ako ima nekoliko bolesti, on se izleči od svih bolesti. Ne možemo se izlečiti od jedne bolesti, a od jedne ne, ili od dve da, od jedne ne. Znači, svaka bolest se može izlečiti ukoliko čovjek žive onako kako je priroda predodredila da živi. Kada smo već kod prirode, koliko se moderni čovjek udaljio od prirode? Moderni čovjek skoro i ne zna šta je priroda. Nekada je čovjek živao u skladu sa prirodom, ustajao kada izlazi sunce, družio se sa svojim okruženjem, sa drvećem, sa biljem, sa svojom porodicom, uživao je u jutarnjim razgovorima, uživao u izlasku sunca. A danas čovjek kada ustane, on je odmah u stresu. Da li će stići na vreme na autobus, da li će zakasniti na posao, šta će ga sačekati na posao i tako dalje. To maksimalno deaktivira ljudske gene. Moram da kažem da mi u medicini i većina stanovništva sveta, medicinskog, nemedicinskog, misli da se geni ne menjaju. Geni u ljudskom telu se menjaju svakoga momenta u skladu sa našim shvatanjem i osjećanjima. Ukoliko živimo srećno i zadovoljno, naši geni se aktiviraju. Kada se naši geni aktiviraju, mi smo zdravi. Mi smo srećni, ne možemo oboleti ni od jedne bolesti jer živimo u skladu sa prirodnim zakonitostima. Ukoliko smo u stresu, ukoliko nismo zadovoljni, ukoliko trčimo samo za materijalnim vrednostima, ukoliko smo ljuti, besni, nemamo nadu, naši geni se deaktiviraju i mi ne možemo biti zdravi. Ukoliko čovjek ima karcinom,
i shvati da se može izlečiti, sazna istinu, da se može izlečiti promenom načina življanja, živeći novi život, njegov gen se aktivira, on je srećan jer je saznao istinu. Ta sreća dovodi do aktiviranja endorfinskih gena u ljudskom mozgu. Ti geni luče supstancu endorfin, hormon sreće. Ta supstanca putuje po celom ljudskom telu, dolazi do ćelija imunog sistema, do te limfocita. Ti signali sreće, zadovoljstva, saznanja da možemo pobediti bolest, da možemo živeti novi život, da možemo biti srećni, prolazi kroz ćelije, dolazi do gena, aktivira gene u ljudskom telu, u te limfocitima koji proizvode supstance koje ubijaju ćelije raka. Znači, kada smo srećni, zadovoljni, kad počnemo živjeti prirodan život, jesti prirodnu hranu sa zadovoljstvom, sa verovanjem, svi naši geni u momentu se aktiviraju, luče supstance koje ubijaju ćelije raka i mi na prirodan način uništavamo bilo koji oblik karcinoma. To čovjek kada shvati, on se oduševi i u momentu može znati da je na putu izlečenja. Međutim, čovjek ima često sasvim suprotne informacije. Ako se on boji, ako on ne veruje, ako on sumnja, njegovi geni ne mogu biti aktivirani iako koristi prirodnu biofotonsku hranu. Znači, sve moramo u životu raditi sa ljubavlju, sa verovanjem, sa zadovoljstvom, jer to je onda lek, to je onda spoj i mentalnog i fizičkog. I onda je to pravi odgovor. Po jednoj definiciji, zdravlje je fizičko, psihičko, socijalno blagostanje. Govorili ste često o toj harmoniji uma, tela i emocija, da je to preduslov za zdrav život. Apsolutno. Mi moramo shvatiti kako treba da živimo, ne onako kako su nam drugi govorili, nego kako je nama najugodnije za život. Mi treba da živimo svoj život, a ne život drugih ljudi. Međutim, ljudi u svom životu dosadašnjem uglavnom žive život kako drugi žele da žive, a ne ono što je njima najveće zadovoljstvo. Znači, vidite, mi danas imamo ljude u svetu koji se hrane, pošto se bavimo ishranom budućnosti, zadovoljstvom. Oni kažu, najveća njihova hrana je zadovoljstvo. Ako mi imamo umetnika koji ima neku inspiraciju pa će da slika, on cijel dan slika 2-3 dana, on uopšte ne jede, on se hrani sa svojom ljubavlju, sa umetnošću. Tako se mi možemo hraniti na raznorazne druge načine. Saznavanjem istine mi se hranimo. Hranimo svoje misli, hranimo svoj duh. I možemo biti srećni. Znači, to je jedna široka tema, ali ja sam srećan što imamo svoje uzore u svetu. Ovom prilikom bih pomenuo Viktora Truvijana, koji je jedan od mojih prijatelja, koji je značajna ličnost na polju umetnosti. On je violinista, njegova majka je dirigent, operska pevačica, a tata dirigent. Kaže, on, njegova najbolja hrana i najveća hrana je zadovoljstvo. On je uvek zadovoljan u životu, a savremeni čovek, gde je njegovo zadovoljstvo? Da li je on zadovoljan? Mi smo se svi povukli u megalopolise, u gradove sa 20-30 miliona stanovnika. To nije život u skladu sa prirodom. Svaka osoba na planeti Zemlji trebala bi da živi, da ima svoj dom, da ima svoje, da živi na zemlji, da oseti mir iz zemlje, da oseti svoje biljke, da jede svoju hranu, a ne hranu koju uopšte nije proizvela. Jer ta hrana koju čovjek proizvodi, on je proizvodi sa ljubavlju, on svoju ljubav utka u tu hranu i onda on jede ono što je proizveo, a ne hranu koja je stala 4, 5, 6 godina i ne znamo šta se u njoj nalazi. Znači, da zaključim, svaka bolest je izlečiva u 21. veku i u budućnosti, ukoliko čovjek shvati i sazna da se može izlečiti. I on je najveći samoiscelitelj. Hvala vam, gospodine Roksandiću. Pričali smo o vašem modelu, vaše sudbine. Kako se osjeća čovjek kada sazna da je žrtva te epidemije koje svedočimo danas, a to su te maligne bolesti, i kako čovjek skupi snage da odbije da bude samo statistički broj ili statistički podatak u toj tužnoj matematici smrti? Pa vidite, ja sam već rekao, ja sam uvek želeo da budem funkcionalan čovjek.
Ja nisam hteo da budem biljka koja vegetira. Hteo sam da živim punim plućima. Po meri dostojnom čoveku i po mojoj ličnoj meri. Ja sam doneo čvrstu odluku da tu budem istrajan, uporan i da uradim sve. I stvarno sam bio nepogrešivo precizan u primjeni svega toga. Eventualno sam pogrešio samo negdje ako u tom momentu nešto nisam znao. Ali ja sam jednostavno uživao, ja sam to obožavao, ja sam zavoleo svoju promjenu. Ja sam zavoleo ljude koji su spremni na promjenu. Ja sam srećan da pričam na tu temu. Ja jednostavno uživam da to što sam ja osjetio i doživeo kao dobro, da to osjete i drugi. Zato i ovu priliku koristim da uputim poziv svima onima koji su u problemu da ovo prihvate i svima onima koji žele da ne dođu u problem ili onima koji jednostavno razmišljaju o budućnosti, o deci i tako dalje, kako je doktor Bora rekao, da treba jako dobro voditi računa, jer eto, sve više poplava, da kažem, sterilnost ili kako da se izrazim, znači sve manje začeća, sve manje deca i tako dalje. Znači, nije bilo teško doneti odluku, jer odmah vidite rezultate. Ja sam u jednom momentu pomenuo taj i povišeni pritisak i te medikamente koje sam ja uzimao. Ja sam za tih nekih 15 godina samo 10 puta, da kažem, povećao terapiju. Ništa drugo nisam dobio. One manifestacije koje sam imao nekad jednom godišnje, one su samo bile učestale, pa sve više i tako dalje. Ja sam u jednoj priči otišao kod jedne doktorke i rekao, doktorka, šta da radim? Ja ne znam da vama objasnim kako se osjećam, ali se osjećam užasno. Ona kaže, smeje se, kaže, idi kod lekara. Ja rekao, upravo sam sada tu kod vas, šta ja jednostavno da radim? Znači, ja nisam hteo živjeti, video sam da tu nešto nije dobro. A na kraju krajeva, ja sam kroz taj život i rad u bolnici upoznao, sprijateljio se s ljudima koji su medicinske struke i koji žive otprilike sličnim životom kao ja i koji imaju slične probleme kao i svi drugi ljudi koji nisu iste struke. Ja sam jednostavno zaključio, za mene je logika nauka kojoj se uvijek vraćam sa zadovoljstvom. Jer ako neko nešto može uraditi, kome će ako neće sebi i svojima? Znači tamo gdje ima najjače, najveće motive da nešto uradi. Ako na tom planu nešto ne ide kako treba, odmah sam ja počeo da sumnjam. A opet čitanjem, dolazio sam do mnogih saznanja od ljudi, opet iz struke, iz medicine, oni koji su prestali da budu, da kažem, deo nekog sistema, kada nisu više morali da budu lojalni tom sistemu, kada su počeli da razmišljaju svojom glavom, napisali su mnoge dobre stvari koje danas evo crpimo kao znanje u primjeni svega toga. Znači, oni su tek tada kad su se otrgli od toga sistema, tek su počeli da pričaju pravu istinu. Vi niste koristili ove konvencionalne namirnice, da kažemo, ističete važnost presne, termički neobrađene žive hrane. Pa zanimljiva je jedna rečenica koja kaže iz jedne knjige, koja kaže ovako: najbolje je ono što ste vi prvo uzeli rukom, ubrali i tako dalje. I kada razmislite o svemu tome šta to znači, kako je doktor Bora rekao, malo parče zemlje, uraditi nešto sa zadovoljstvom na tom parčetu zemlje i to će biti dovoljno. Jer, kažem, sve to što je na policama tih velikih marketa i tako dalje, to služi nečemu drugome, o čemu ja sada ne bih pričao, ali to je nešto u što ja ne vjerujem. To tamo može da stoji nedeljama, mjesecima, da kažem, godinama. I nešto tu nije u redu. Prava hrana ne može toliko da izdrži, jer nama treba život.
živa hrana, ako mi unosimo tu hranu koja nema života, koja nema enzima, tako dalje, znači mi jednostavno nemamo šanse da nešto uradimo sa svojim zdravljem. Gospodine Novakoviću, zašto pacijenti sve više i više gube poverenje u zdravstveni sistem? Pa, moramo da priznamo da je stvarno vreme epidemije. Znači, imali smo ove medijske navale pre par godina, gripova i gripona, koje su služile u neke druge svrhe koje nisu imale veze sa najvjerojatnijim pravim problemima, a niko ne govori o tome da je epidemija kojekakih tumora i ovo što je rekao doktor visokoplicijska ili kojekakih bolesti, nisam slučajno da bi tome pričao, ali činjenica je da je epidemija. Nemate u vašem okruženju, u mom, u bilo kom ovde okruženju, koliko ljudi znate koji ovog trenutka imaju probleme sa tim. Koliko ljudi koji su izgubili bitku. Ja poznajem ljude, poznavao sam nažalost, koji su već se predstavili Bogu, koji nisu morali da odu. Nisu morali da odu, a su otišli, rekao bi tuđim nemarom. Ne može doktor, kada dođe pacijent i kaže da je prešao na prirodnu ishranu, a da mu doktor kaže, što to radiš kad ćeš da umreš i onako, jer Bog određuje kad se umire, a ne to šta ti jedeš. I možete, kakav je to psihički moment za jednog pacijenta, kada vam se doktor tako obrati? Imao sam slučaj, daleko bilo, prijateljica, nismo se nikad videli u životu, ali smo bili prijatelji, i čija me smrt duboko potresla, jer želela da me čuje kao primer. Igom slučaja radila sa mojom rođakom, pa je čula moju priču o meni, pa tako dalje, i oko nove godine smo se čuli. Žena je stvarno bila u problemu zdravstvenom i tako dalje, ali je bila na putu ozdravljenja. Mada nije bila, da kažem, čvrsto odlučila deci, jer je bila pola-pola. Te hoće sama, hoće sa doktorima, znači nije bila ona, da kažem, tu čvrsto. Ali, šta se dešava? Oko nove godine se čujem sa njom. I čujem jedan lep glas. Jer zdrav čovjek ima, ili na putu ozdravljenja ima lep glas. I ona priča da nije to sjajno, ali ide na bolje. Odlazi 13. januara kod lekara i taj lekar nju pita kako se vi osjećate. Ona kaže, ja se osjećam odlično. Stvarno se osjećate odlično? Kaže, ja se stvarno osjećam odlično. On kaže, vi ste životno ugroženi. I lupio je prvi šamar da je one svesti. Znači, namesto da iskoristi tu njenu pozitivnu energiju, taj njen pozitivan stav, možda rezultati nisu bili sjajni. Ali da kaže, pa dobro, i nekad korisna laž, pacijentu nekad treba malo i slagati da se nalažemo, ako je ta ima korist iz toga, zašto malo da se ne slaže? Namesto samo da je okrenuo malo priču, on joj kaže, vi ste životno ugroženi. Znači, taj je onaj njoj sve odbrambene mehanizme srušio. Apsolutno je srušio jednom rečenicom. I naravno pošalje na zračenje, posle 8 tretmana, zapalili su i jednjak, da bi tad se neko setio da ona ne dolazi dovoljno pripremljena na ta zračenja. Jer niko nije dao ni napismeno, podrazumevalo se da ona treba, ne znam šta, da uradi pre tih zračenja, da bi se navodno zaštitili. Naravno, pojeli su i jednjak, onda posle toga nije mogao više da jede, nije mogao ništa, i ta osoba me zove sredina Marta, i ja sa druge strane, znači nikad se nismo upoznali, a bili smo prijatelji. Sa druge strane čujem osobu koja uopšte ne izgleda dobro. Pričali smo pola sata, u drugoj sobi sam bio, kad sam se vratio, supruga kaže, znaš koliko si crn? Rekao, šta da ti pričam kad vidim kako je stanje ta žena. Znači, osjećam koliko je loš. Posle 20 dana, taj moj rođak sedi kod nas u stanu, zove ga supruga i ja vidim da je neko umro. Ja kažem, neću sad ime te osobe, naravno, je li ona? On kaže, da. Moja supruga pita, otkud znaš? Ja to osjećam, svoje vreme sam osjećao da su ženu upropastili. Koliko se stvara jaz između pacijenata i lekara, naravno pitam vas sa one druge strane pacijenta, koliko ti protokoli stvaraju jaz između pacijenata i doktora? Da li tu nedostaje neko razumevanje, pristup pacijentu kao individu? Pa upravo u tome jeste problem. Znači, ja njih razumem da oni ljudi imaju mnogo pacijenta, da je velika gužva, da imaju, su ograničeni. Znači, oni imaju protokol kako se nešto radi. I ne možete vi da očekujete da će on vama da kaže nemoj ti na hemoterapiju, uzmi ti semenke i jedi i već pređi ti na. Znači, on to ne može čovjek da kaže jer ugrožava svoju i egzistenciju i profesiju.
Ali ja ne mogu da shvatim da taj čovjek sa toliko obrazovanja ne shvata negdje unutra koliko greši, koliko on greši. Radite nešto što je bez veze. Da li biste, vi ste voditelji ove emisije, da li biste radili ovu emisiju kad znate da to ova emisija neće ličiti ni na što? Zašto radite nešto što u startu znate da nema pojma? Ja nikad ne bi radio posao, mogu da pogrešim. Da radim sad nešto, pa pogrešim. Očekivao sam to će ovako, ovako i ovako, pa to ode naopako. Pa dobro, iz neznanja, iz neiskustva, iz ovoga nešto. Ali da namjerno napravim lošu emisiju, pa to bi stvarno bilo van svake pameti. E to oni rade. Ja ležim u bolnici na ispitivanju, prolazi doktor, ono, posjeti nije to jutarnja vizita, nego u 14 i 17, pogledam ovako, pogleda moj onaj listić, kaže kancer, i ovako odmakne ruku. I vi ostanete kao magarac ovako i razmišljate, koliko vam je ostalo? 15 minuta, 15 dana, 2 dana, da ćete se raspadati u bolovima, da ćete ovako. Znači, čovjek, ja ga pročitam, ga on ništa ne kaže. Samo kancer i ovako. I šta poslije toga? Šta poslije toga? Znači, u prostoriji da sam ja ležao 6 kreveta, svi su bili povratnici. O, ti si bio prošle godine, o, ti si bio pretprošle, a, ti si bio ovako. Ljudi, sad čovjek Bože, što kaže vlada, nefunkcionalno. Jedan se hrani na crevo, drugi ne može da diše, pet. Mislim, ja ne bi nikad pristao na takav život, ili ga živiš, ili ga ne živiš. To nije život ako neko leži u bolnicama mjesecima, ako čovjek ne može da ustane, ako ne može da se hrani i tako dalje. Ali ja mislim da tu fali malo i ljudskosti. Malo ljudskosti, ne možete tako grubo nastupati. Ja razumijem njih, mnogo nas je, ali mora malo ljudskosti da se unese, jer te ljudskosti više efekta daju, jer ove njihove hemoterapije, zračenja i već ostalo, to ne daje nikakve efekte, jer je to direktno napad na imunni sistem koji je već napadnut vašim lošim životnim navikama i on još doprinosi. I prvi efekt što mi je ta doktorka uspela da mi kaže, pa da, pada je imunni sistem posle zračenja i hemoterapije. I poenta priče, znači da vi osposobite vaš imunni sistem, da ga vrati tu funkciju, jer ovo je jedna savršena mašina koju smo dobili od Boga i ta mašina ima granice dok je možda to leže naše gluposti, ali izašao na vratu izveštaj tog organa, te mašine, kaže ne mogu više da te trpim. Znači tu je izašao, meni je pisalo tu, neko mi izađe vladi na prostati, neko, znači to je taj Boži izvest. Kada se pređe jedan prag, kada propadnu mehanizmi obrane organizma vašim načinom života, onda se manifestuje bolest. Upravo se manifestuje i to nije lekarski izveštaj, to je neki izveštaj, ne znam ime za taj izveštaj, ali tu piše ne mogu više da te trpim. Znači sve svoje gluposti sam dosta tolerisao, amortizovao, sad ti vidiš šta ćeš. I onda, ako pročitaš taj izveštaj polako, fino i pažljivo, onda kažeš doviđenja, onda samo bitne mišljenja drugih ljudi koji su prošli to, ima takih ljudi, ima, hvala Bogu, sad i na internetu se pročita. Ja sam tako, prema što je upoznao doktora Bora, ja sam sva njegova predavanja video na internetu, pa sam imao sreću i da se upoznamo. Samo što sam ja bio lak pacijent, ja sam već bio prešao na ekranu, on je samo bio neko ko mi je bio ohrabrenje, da sam na dobrom putu. On je mene samo ohrabrio. Ja sam učio i od njega i od drugih, ali nismo se mnogo, da kažem, opterećivali, nije imao potrebe mnogo savjeta da mi daje i tako da. Da pitam doktora Vujasina, oko 100 bolesti je direktno uzrokovano nepravilnom ishranom. Ja sam siguran, a i to nauka potvrđuje, da su sve bolesti uzrokovane nepravilnom ishranom. Ne onom ishranom koju mi mislimo u klasičnom mislu, što unosimo na usta, već životnim porukama koje dajemo svom telu. Htio bih ohrabriti sve ljude koji imaju karcinom, jer je naučno i laboratorijski dokazano da se sve maligne ćelije, znači sve ćelije raka mogu pretvoriti za nekoliko dana u dobroćudne ćelije, znači u zdrave ćelije. Vršeni su laboratorijski eksperimenti kada su u epruvetu stavljene maligne i zdrave ćelije. I naučnici su očekivali da će sve ćelije u epruveti za nekoliko dana inkubacije postati maligne. Međutim, desilo se obrnuto.
Sve ćelije u prveti su postale zdrave ćelije. Znači, maligne ćelije, ćelije raka su se pretvorile u zdrave ćelije. To je u nauci poznato kao biotransformacija. To su podaci iz 2010. 12. godine. Mi imamo video zapis najboljih naučnika sveta kako se u nezdravoj sredini crveno krvno zrnce ljudskog tela može biotransformisati, pretvoriti u bakteriju. A ukoliko se promeni sredina ljudskog tela, njena biohemija, onda bakterija može da se pretvori, koji ih ima u ljudskom telu, u crveno krvno zrnce. Znači, to je biotransformacija. To se desilo u epruveti gde su bile smućkane zdrave ćelije i maligne ćelije. To se isto dešava u ljudskom telu. Znači, sve zločudne ćelije, sve ćelije raka se mogu pretvoriti u zdrave ćelije ukoliko čovek promeni svoju biohemiju, svoju fiziološku strukturu. Kako je može promeniti? Ishranom budućnosti, znači najprirodnijom vodom koja ima biofotone, koja ima životnu energiju, koja ima sunčevu energiju, koja ima životne informacije, najprirodnijom ishranom, a to su ljudi rešili na taj način, upijanjem energije iz drugih izvora, jer se mi energiju u svoj organizam unosimo na druge načine, pričao sam, i aktivacijom gena. Kada mi promenimo našu biohemiju, naš fizički mentalni sklop, ta sredina je nepovoljna za ćelije karcinoma i one radi svoga opstanka života će se biotransformisati u zdrave ćelije. Kod nekog je taj proces brži, kod nekog duži. Sve zavisi koliko čovek veruje i koliko sa zadovoljstvom i sa dubokom emocijom, osjećanjem to primenjuje. Ako neko živi zdrav život, izvinjavam se, a u to ne veruje, a nije mu lepo što jede prirodnu hranu, a ne voli što je postao fizički aktivniji, to ga smara, on znači nešto radi što je čuo, a to ne radi sa zadovoljstvom, to je za njega stres, on se ne može izlečiti. Znači, mi sve u životu treba da radimo sa zadovoljstvom, sa ljubavlju, onda je sve moguće, jer čovek ima u sebi moć za samoizlečenje. I kada čovjek to shvati, kada živi novi život sa dubokim osjećanjima, onda mu zakoni fizike i biologije koji vladaju na planeti Zemlji nisu prepreka da promeni sebe kompletno energetski, biohemijski i na svaki drugi način i veoma brzo se može isceliti. Ali cilj je da se mi ne razbolimo. Da, često govorimo o vraćanju prirodi, ali kako se vratiti prirodi u ovom svetu gde živimo u zagađenoj sredini, u prljavoj vodi, u prenapučenosti, sa nedovoljno zelenila, sa nedovoljno zdrave hrane? Situacija veoma brzo može da se popravi. Danas preko 80% čovečanstva na planeti Zemlji živi u prenapučenim gradovima. Zašto se ne vratimo na ognjište naših predaka? Kada bi to ljudi uradili, veoma brzo bi se sprečilo zagađenje, bolesti bi se drastično smanjile. Kada bi ljudi počeli proizvoditi hranu koju sami proizvode, to je hrana puna ljubavi, puna životne energije, puna svetlosnih informacija. Kada čovek jede hranu koju je sam proizveo, biofotonsku hranu, znači prirodnu hranu, u njoj imaju zapisani životni elementi, to su biofotoni, koji kroz ljudski organizam daju signale svakoj ćeliji ljudskog tela kako da se biološki i funkcionalno najoptimalnije ponaša da čovek ima savršeno zdravlje. Međutim, kada mi tu hranu termički obradimo, bilo sekund, dva, tri minuta, preko 42, 3, 5 stepeni, mi ubijamo te biofotone, ubijamo životne informacije i onda u sebe unosimo hranu koja nema životne informacije. Unosimo hranu bez života, unosimo mrtvu hranu, pa mi smo živo biće, biće puno ljubavi, puno svetlosti, treba da unosimo hranu koja ima životne informacije. Znači, veoma je lako ukoliko bi čovek u momentu promenio svoju svest i savest.
Bitno je promeniti svest i savest. Nikakvi novci, ništa ne može pomoći da se čovjek ne promeni nabolje, sem ukoliko on sam ne osjeti iskonsku potrebu da živi u skladu sa prirodom. Znači, menjajmo sebe i promenit ćemo svet. Svaki pojedinac. Hvala. Idemo na kratki blok reklama i brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na 2 ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju 2 staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Gospodine Jasin, između životinske i biljne hrane dajete prednost biljnoj hrani? Ja apsolutno dajem prednost biljnoj hrani, jer je naučno i eksperimentalno dokazano da životinska hrana pogoduje razvoju i nastanku karcinoma. A ukoliko čovjek pređe na biljnu hranu, karcinom se zaustavlja, stopira se i nestaje. To je dokazano u mnogobrojnim eksperimentima. Pa ako u nauci verujemo u eksperimente, prihvatimo tu nauku i počnemo živjeti novi život. Životinska hrana nema ni jednu jedinu česticu biofotona. A kada mi u svoj organizam ne unosimo hranu bez biofotona, svi naši geni se deaktiviraju. Nama je životni izvor predodredio određenu količinu životne večnosti. Ukoliko ljudi svoje gene deaktiviraju svaki dan pogrešnim načinom ishrane, njima se količina životne energije smanjuje i zato ljudi danas ne žive preko 150 godina. Nauka stoji čvrsto na stanovištu da bi svaki čovjek, ukoliko živi u skladu sa životnim zakonitostima i aktivirajući svoje gene, mogao minimalno živjeti u dobrom zdravlju, u savršenom zdravlju i sreći preko 150 godina.
Mi imamo slučajeve žena koje žive, da kažem, u planinskim predelima, koje su u 60. ili 70. godini, ja sam inače ginekolog, akušer po zanimanju, donele novi život, znači rodile su. A danas skoro svaka druga ili treća žena ima problem sa začećem, jer njeni su geni deaktivirani pogrešnom hranom, nezdravom vodom, stalnim stresom, nezadovoljstvom u životu, sumnjama. Gde je tu sreća u životu? Nekada su naši preci bili srećni. Ja se sećam kada sam išao u osnovnu školu i srednju školu i početak fakulteta, išao sam kod tetke na letovanje. Tada sam mogao da jedem, recimo, one divlje kupine koje su fantastično sazrele, gde je jedan plod bio kao pola moga prsta. Ovako sam skidao sa šakom i jeo. A danas, sa našim savremenim načinom življenja, visokostručnim obrazovanjem, mi samo sa našim dohocima možemo da platimo minimalne životne potrebe i nemamo mogućnosti da sebi priuštimo hranu koju su naši preci koristili. Da li je to život pun zadovoljstva ili je to stresogeni život? Međutim, mi možemo, živeći u 21. veku i u urbanim mestima, sami sebi proizvoditi hranu. Možemo se hraniti na drugi način. Pričao sam kako sebe možemo napajati životnom energijom aktivirajući naše gene. Možemo proizvoditi divne napitke koji sadrže sve hranjive materije kao što je kombuha, koja sadrži sve aminokiseline, vitamine, minerale, antivirusna, antibakterijska, antikancerogene materije i tako dalje. Znači, možemo proizvoditi hranu, možemo otići van naseljenog mesta, ubrati biljnu hranu koja sadrži životne informacije. Možemo, zašto ljudi danas ne koriste koprivu, koja je fantastična, koja ima isto toliko belančivna kao meso, koja provocira nastanak karcinoma, a kopriva izlečuje. Fantastično je za obnavljanje krvotoka, puna antioksidanasa. Zašto ljudi to ne rade? Zašto ne koriste maslačak? Znači, u hrani, u našem okruženju, bez obzira gde živimo, imamo mnogo hranjivog i lekovitog samoniklog bilja koje ništa ne košta. Koliko pokrenimo se. Od prirode, priroda je uvek tu. A priroda je najbolji lek. Natura habet sui ura. To je jedna divna rečenica koju ja obožavam. Priroda ima svoje zakone. Moramo živeti u skladu sa životnim zakonitostima. Moramo leći negde par oko 9 časova. Zašto? Da bi se hormoni, da kažem melatonini, da bi se naš organizam obnavljao između 22 i 0,2 časa. Tada je najvažnije spavati. A šta radi naša omladina? Izlazi u 12... Kako tu harmoniju i te prirodne zakone, tu simfoniju koja vlada u prirodi, preneti na svoj organizam? To je vrlo lako ukoliko čovjek to želi. Ukoliko želi. Ja sam to uspeo sa zadovoljstvom, meni je to zadovoljstvo. Čovjek to treba da shvati, da sazna istinu. Zato mi širom Srbije i sveta održavamo besplatne tribine i predavanja gde ljudima govorimo o istini koju smo saznali, koju primenjujemo i koju živimo. Ta sva istina je zasnovana na nauci i naučnim činjenicima, eksperimentima najpoznatijih naučnika sveta. Tu mi pričamo jednostavno, da bi razumela sveopšta populacija, pričamo iskreno, pričamo jednostavno i pričamo kako na mudar način da sprečimo bilo koju bolest, kako na mudar način da živimo zdravo i srećno u 21. i budućim vekovima. Verujte mi, ukoliko se ne promenimo, ja se plašim da će doći do drastičnog pada ljudske populacije. Na osnovu naučnih pokazatelja, demografa i mene, ja sam učestvovao na tim naučnim skupovima, možda će 2120. godine, ukoliko ljudska populacija ne promeni svoju svest, savest i ukoliko ne počne živjeti u skladu sa prirodom, doći do pada humane populacije za preko 90, možda i više posto. Tada će možda jednoga dana na planeti Zemlji živjeti oko 500 miliona stanovnika, pola milijarde. Mi živimo sve gore i gore, ali ljudi je sve više i više.
Ljudi je sve više i više trenutno. Ako kažem podatak da će za nekoliko godina svaka druga osoba imati karcinom, ako kažem da će za nekoliko godina, za desete godina svaki muškarac skoro biti neplodan i žena da na prirodan način začnu. Ja kada sam završavao medicinski fakultet, imali smo jedan čas u toku studija opšte medicine o sterilitetu, o neplodnosti. Jedan čas. A mi danas, nakon moje specijalizacije iz ginekologije i akušerstva, nakon recimo 20 godina, imamo najviše klinika za veštačku i vantelesnu oplodnju. Da li će nas to spasiti? Ne. To nas neće spasiti. Samo će nas spasiti nov način življenja sa zadovoljstvom u skladu sa prirodom i svojim prirodnim okruženjem. Zato uradimo demetropolizaciju, znači idimo na periferije, razvijajmo mesta i dajmo mogućnost da ljudi žive u manjim mestima. Tamo izgrađujemo život, tamo gradimo fabrike, tamo otvarajmo radna mesta. Dislocirajmo naša ministarstva. Ja sam inače bio veoma aktivan u borbi protiv bele kuge i osnovali smo prvo društvo u bivšoj Saveznoj Republici Jugoslaviji za borbu protiv bele kuge i mi smo predlagali da se osnuje ministarstvo za borbu protiv bele kuge, a ne u Beogradu, nego u Titelu, gde ja živim. Znači, da na taj način damo signal stanovništvu naše i svih drugih republika da svugde vredi živeti, da je najlepše mesto na svetu mesto u kome živimo. A ne da svi težimo da živimo u Beogradu. Pa ne može cela Srbija živeti u Beogradu ili čitava Francuska u Parizu. I molim vas, predlažem u ime vas i svih nas da se osnuje Ministarstvo ljubavi. Ljubavi prema životu, prema prirodnoj ishrani, prema istini, prema obnavljanju stanovništva. Mi danas imamo zvanično Ministarstvo sreće. Da li to ljudi znaju, ne znaju. Ako mogu neke države na planeti Zemlji imati ministarstvo sreće i to ministarstvo voditi veoma mnogo računa da svaki stanovnik bude srećan i gde je preko 60-50% stanovništva srećno, zašto da naša država prva u svetu nema ministarstvo ljubavi, ljubavi prema životu, prema svojim sugrađanima, prema zdravom načinu življenja, prema napretku, prema boljitku, a ne nešto drugo. Znači, hvala. Predlaže Ministarstvo ljubavi. Eto, valjda će vaš predlog doći do sadašnjeg mandatara. Ja čvrsto verujem. Vidjet ćemo kakvi će ljubavi on napraviti ministarstvo. Gospodine Roksandiću, koliko je vera važna za samo izlečenje? Pa vidite, svaka od ovih priča kod slušalaca izaziva neku pažnju. I odmah se mi opredelimo kako naš taj mentalni sklop to prihvata. Ako smo mi otvoreni za nova saznanja, ako ne moramo mi slepo verovati u svaku informaciju koja do nas dođe, ali sam čin da smo otvoreni za nove stvari, to izaziva u našem organizmu, da kažem, dobro okruženje i dobar ambijent za zdravlje. Šta bi se inače iz vaše priče poručili našim gledalcima? Pa vidite ovako, ja bi poručio da ljudi razmišljaju o mogućnostima u ovoj državi, jednostavno u svetu, šta medicina može, šta ona pruža i da jednostavno se borimo za nešto što će biti i druga strana te priče, da ne bude primenjena ta isključivost, da ne bude primenjena prisila, da ne bude primenjena, da kažem, lažna informacija, da ne bude panika. Jednostavno, treba da vlada u tim odnosima etika. Danas je usvojen, da kažem, zakon o prisilnoj vakcinaciji. Znamo, mnogi ljudi to znaju,
i struke i van struke medicinske, da to razboljeva ljude i da nema nikakvog opravdanja za primjenu takvu. A to se radi prisilno, uz, ne znam, pretnju, kaznama i tako dalje. To ne smije da bude slučaj. Znači, mi imamo ljudska prava po kojima imamo pravo da radimo šta hoćemo sa svojim životom, a ne da se pomoću prisile jednostavno ljudi određeni na planeti Zemlji bogate. Ja sam strahovito razočaran bio kada sam pročitao jednu informaciju sa najvišeg vrha iz jedne možda najjače asocijacije za hranu i lekove u svetu, gdje vodeći čovjek svojim saradnicima kaže: meni je ovo malo pacijenata, stvarajte nove pacijente. Kako da mi to prevedemo nego poziv da jednostavno se razboljevaju ljudi? Znači, tako ne može da bude. Mi jednostavno moramo nešto preduzeti, vrednovati te prirodne zakone, verovati u njih i to će samo moći dati neki boljitak. Lakoviću, koliko u toj oblasti izlečenja, samoizlečenja, ima samo obmane, prevara, zabluda? Da vam kažem nešto, o te tri stavke koje ste naveli, ja mislim da su najveći problem samo obmane. Jer mnogi ljudi, problem je što ljudi počnu da razmišljaju o našem životu koji mi trenutno vodimo ovako i kojim smo zadovoljni, u onim trenutcima kad im nisu u dobrom raspoloženju, kad im se servira dijagnoza, to je vreme strahova, prispitivanja, mislim, jednostavno loša situacija. I sad u toj situaciji treba čovjek da nađe svoj put. Mnogi nemaju ni informacija, mnogi nemaju snage. Znači, ova naša priča, ja želim da je čuju pre svega ljudi koji još nisu dobili onaj izveštaj sa vrata ili već odakle, da oni na vreme počnu da razmišljaju, jer što doktor kaže, kancer je tu, kuca svakom za vrat, znači ovo je vreme toga i tu da se ne lažemo, znači nema boljitka po pitanju što će nešto, zajednička medicina nešto uraditi po tom pitanju. Znači ona tu neće uraditi ništa, da li iz neznanja, iz sticajem okolnosti drugih, materijalnih, tako dalje, nije važno. Uglavnom, poenta je bila priče da ljudi koji nisu dobili tu opomenu, jer ja sam svoju, da kažem, bolest doživio kao opomenu, ne kao bolest, nego sam doživio kao opomenu na onaj život koji sam ja pričao, koji nije bio u skladu sa prirodnim. Znači, da ljudi koji, da ne čekaju tu opomenu, nego da vreme, da kažem, da se opamete i da pređe tome. E sad, kažem, to se, mnogi ljudi tek kad dobiju opomenu, počinu da preispituju i da traže puteve izlečenja. E tu dolazi do samo obmana. Onda imate pritisak familije, pritisak prijatelja, poznanika, onda imate stav zvanične medicine i sad vi ste zbunjeni, uplašeni i sad šta dalje? Šta god uradite, a svi skoče na vas, šta ti to treba? Pođeš drugim putem, ne tamo, ne tamo, ne tamo. Gde god krenete, stoje barijere. E, to su te samobore. Onda imate ljude u samobore koje lažu same sebe. Ja imam dosta ljudi iz svog okruženja. Supruga kaže da su jeli kuvani kupus, nije bilo mesa, dok posle priča sa njim može, pa bilo je malo mesa. Razumete? Znači, lažu sami sebe. Što se mene tiče, mogu da pojedu celog vola, jer oni mene nemaju potrebe da se pravdaju, ali lažu sami sebe. Znači, mora čovjek da kaže dosta je bilo i da pređe na ovaj način. A ovaj način je lepršavost. Verujte mi, ja odem 2 sata hodam. Ja bih mogao ceo dan, samo kad prelazim malo u dosadu, ali ja osjećam tu snagu da bih mogao, da se radujem, da mi je fino. Znači, ne osjećam teret te hrane, jer jedem i dalje jedem onako baš alava, da tako kažem, i uživam u svakom tom zalogu. I posle pitam, recimo, ja neko ko je tamanio kolače. Recimo, u kući nismo bili dana da nismo imali kolače. Znači, dan. I sve te kolače, 90% sam ja pojel. A ovi dvoje, troje su gledali šta ja radim, tako dalje. Ja sad, recimo, eto, koliko je prošlo godinu i pol dana, nisam pojel ni jedan kolač. Ali ja nemam potrebe. Ja sam danas pojel 5 banana. Znači, nemate kad da se uželite da vam dođu te. E, kažem, samo čovjek treba bude pošten prema sebi. Znači,
kada dođete, ako već nemate te snage pre opomene, znači da samo čovjek bude iskren prema sebi i sve može da dođe na svoje mjesto. Smireno, polako, staloženo i da ne ništa na tom putu. Znači, nema laganja, nema ništa, nego sve ono što si radio naopako, to spakuješ lepo u neku vodu tamo i onda pređeš na ono što je. Šta su šest apostola zdravog života? Pre svega sunce, znači izvor života. Kada njega ne bi bilo, ne bi bilo ničega. Ne daj Bože da se ono ugasi, svi smo ga ugasili, znači nema nikoga. Voda, prirodna hrana, vazduh, odmor i fizička aktivnost. I moja supruga je rekla, kaže, ona nije apostol, ali u mom slučaju, kaže, moraš da kažeš da sam ja tu negde pored tih, tako, zahvalan prema onome što... Prateći apostol. Tako da ja moram da nju pomenem, pošto je vrlo važna, hoću da to sam rekao, podrška neće. Razumete? Ona, recimo, se nije slagala sa mojim 100% prvim danima. Znači, bili smo na klackalici, da li će ovako ili onako. Ali kad sam ja to nije lepo obrazložio, jer kad se došlo to doba sa mojom opomenom, svaki trenutak preispitivanja. I sad pođete ovim medicinskim putem i odmah, znači posle par sekundi, tu je kraj. Znači imaš hemoterapiju, zračenje, to su dva džubreta od leka, to samo ne znam što zovu lekovi, razumete? Ja sam odmah tu stajao. Znači samo pročitam šta je hemoterapija, šta je zračenje, ima da se pročita to lepo, obrazloženi ljudi koji znaju šta je to. I samo kada je hemoterapija, zračenje, znači ja sam te puteve odmah tu zatvaram. Znači ja tu puta nema. I zašto bi išao putem koji je zatvoren? Idete, ostajete preko reka, tamo mosta nema. Šta ćete, sada, gazite reku da, ili da plivate ili tako? A vi uporno insistirate na koliziji između naučne i narodne medicine. Koliko ta kolizija zbunjuje pacijente da možda ne veruju u te konvencionalne načine lečenja i da se možda kao slamku spasa traže neke alternativne metode? Pa, da vam kažem nešto, ono što sam malo pre i rekao. Problem je što se to dešava u jednom teškim trenucima. To je najveći problem. I iz tih stvarno treba tada biti jak. Ko to može? Da li možemo svi to da uradimo? Pitanje je kako se fizički tada osjećamo, kako sam psihički, kako je okruženje, kako je socijalna situacija, kako... Znači, hiljadu pitanja. Hiljadu pitanja i ko sad tu, kažem, opet iskreno porazgovara sa samim sobom, i vidi ta dva puta, da kažem, ovaj put i ovaj put. Ako ne vidi da vamo nema tog mosta, pa zašto ideš kad možeš da se udaviš? I to je sigurno davljenje, znači, još ako ne znaš i da plivaš, mislim, kao ja, onda, zašto ideš tim putem, ko smo malo prema pričali isto, vodite emisiju koju znate da neće da uspe. Zašto je vodite? Mislim, bez jednog da kažete, ljudi, ja ovo ne znam da radim ili ne mogu da uradim, dajte ko zna. I tako isto i sa lečenjem. Ja sam vidio da odmah taj put kratak, bezuspešan i ničemu ne vodi. I što najcilje, on vodi pogoršanju. To nije izlečenje, to vodi pogoršanju. E sad nam fali, znači ima mi ljudi koji smo već vidjeli istinu i to primijenili, želimo da našom pričom ohrabrimo ljude da pođu ovim putem, jer to je put jedne lepote, jedne opuštenosti, jedno finog života, bez ikakvog opterećenja, bez igde ičega, razumete? Znači, da ohrabimo ljude koji još nisu dobili opomenu. Ako tome uspemo večeras, ako par ljudi budemo uspeli, pa nadam se od u studiju da naš kamerman neće jesti neke kristine tamo koje ne treba da jede, ako to budemo uspeli, bar nekoliko ljudi, onda ćemo biti zadovoljni i bit će nas sreća što smo ovdje bili. Doktor Vasin, čuli smo da je jedan od, pod navodnicima, apostola zdravog života voda. Da li je dobar balans unošenja vode isto jedan put ka zdravom životu? Voda je neophodna za naš zdrav život, jer čovjek je uglavnom sačinjen preko 85-90% zavisno od godina starosti, od tečnosti, od vode. Htio bih napomenuti i ohrabriti sve ljude koji imaju karcinom da je veoma lako promeniti život, da iznesem svoj primer. Ja sam 7 dana živeo potpuno bez vode i bez bilo kakve hrane. 7 dana. Po medicinskim istraživanjima, retko koji čovjek to može da uradi, nakon 4. dana može da nastupi smrtni ishod. Zašto se to meni nije desilo? Zato što sam to radio sa zadovoljstvom, sa verovanjem,
Znao sam da su to mnogi mogli uraditi, pa mogu i ja. Znači, svi moji su geni bili aktivni, to sam radio sa zadovoljstvom. I da sam 140 dana bio samo na tečnoj ishrani, bio sam samo tečno, 140 dana pio sam kombuhu. Za tih 7 dana, kada ništa nisam pio i ništa jeo, ja sam redovno išao na posao, radio fizičke vežbe, ja stalno radim fizičke vežbe ujutru kad ustanem, radio sa pacijentima, sve svoje radne obaveze obavljao i niko ništa nije primetio. To je samo znala moja sestra koja radi sa mnom i moja supruga. I tih 140 dana redovno sam radio vežbe svaki dan, išao na posao, niko nije primetio, samo što sam izgubio oko 8 kilograma, jer su sav višak, da kažem po znacima navoda, nečistoće iz mog stomaka izašle van. Znači, možemo veoma lako promeniti svoj način življenja kada verujemo. Što se tiče vode, danas, nažalost, mi smo zbog svoje trke za materijalnim vrednostima uništili skoro sve životne resurse vode, tako da je skoro sva voda zagađena na planeti Zemlji. Najzagađenija je voda na području Vojvodine u Evropi, a mi se nalazimo na tom području, Panonska nizija u Vojvodini, i sve naše vode su uglavnom nezdrave. Vidite, u vreme pre jedno stotinja godina, ja se sećam, i to pričaju naši očevi, bake su pričale, pa čak i pre 30. godina možda se mogla piti voda iz reke, iz potoka, iz neke veće reke, nikom ništa ne bi falilo. A danas, ukoliko idemo u neki bazen ili neku reku Dunav, Tisu, ako malo progutamo vode, odmah imamo stobačne probleme, imamo infekciju stomačnu, moramo da idemo u bolnicu da bi primali infuziju. Znači, naše su vode zagađene, užasno. Znači, danas skoro ni jedna voda nije zdrava. Najzdravija je voda koja je voda sa izvorišta. S obzirom da je sve u vazduhu zagađene, kisele kiše, to prodire kroz tlo, izvori nisu više zdravi. Ali opet u sebi imaju tu životnu energiju, imaju životne informacije. Voda iz vodovoda nije dovoljno zdrava za ljudsku upotrebu, jer je to mrtva voda, nema životne informacije. Flaširane vode također, ali možemo doskočiti, iako živimo u najurbanijem gradu od recimo 20-30 miliona stanovnika, da vodu koju koristimo zaleđujemo. Da je zaledimo. Preporučujete upotrebu zamrznute, odmrznute vode. Tačno. Zašto to preporučujem? Zato što sve u univerzumu pulsira. Sve povezano s energijama i sve živo. Tako da je voda po nauci isto živo piće. Voda prima raznorazne informacije. Kada voda teče kroz svoje vodotokove, pa kada uđe u fabriku vode kroz razne cevi i dolazi do domaćinstva, primila je razne u 21. veku veoma negativne informacije. Ona je puna loših informacija. Ako mi to vodu unosimo u svoj organizam, unosimo loše informacije, ne možemo biti zdravi. Naši geni se deaktiviraju. To je mrtva voda i ona crpi našu energiju kako bi organizam proizveo u živu vodu koja ima životne informacije. Kada vodu prevodimo iz tečnog u čvrsto agregatno stanje, ili iz tečnog u gasovito, pa kiša i tako dalje, tada voda gubi te informacije i ona dobija životne informacije kao voda gde se začeo život. Zato svima predlažem iz sveg srca da vodu, bez obzira koju koriste, zaleđuju oko 24-48 časa, može i godinu dana, i da je odleđuju i onda da piju. Odleđena voda, kao i voda s izvorišta, u sebi ima životnu informaciju koja traje 12 do 15 časova. Ako smo mi zaledili vodu 48 sati, naveče izvadimo iz zamrzivača, ujutro je ona odleđena i možemo je lepo piti do naveče, u sebe ćemo unositi živu vodu, vodu sa životnim informacijama. Veoma je bitno da alkaliziramo svoje telo. Svoje telo alkalizujemo sa prirodnom biljnom ishranom koja sadrži biofotone i sa vodom koja je alkalna.
Bez obzira kakva je voda, mi nju možemo alkalizirati. Kada iscedimo jedan isceđen limun, recimo litar i po vode, stavimo jednu kafenu kašiku sode bikarbone ili dve kafene kašike, stavimo recimo dve supene kašike jabukovog sirćeta ili od kombuhe, možemo staviti malo meda. Gledalcima, alkalizacija znači da, da baze postanu dominantna substanca, znači da u vodi, jer je kisela sredina zapravo mrtva sredina. Da prevedemo na jednostavan jezik, kiselo znači nezdravost i otrov za naše telo. I naše telo mora biti lako alkalno, preko 7,40 i nešto. Mi tu alkalnost možemo veoma lako postići kod svih ljudi sveta kada bi pili vodu koja je ako bi na liter i po vode stavili jednu do dve kafene kašike sode bikarbone, jedan isceđen limun, jednu kafenu kašiku zeolita, dve kafene kašike recimo meda i dve supene kašike sirćeta. To je fantastična voda koja svo vreme, 24 sata, drži naš organizam alkalnim i ne dozvoljava ćelijama karcinoma. Svaki dan i najzdraviji čovjek u svom organizmu stvori stotinjak i više ćelija karcinoma, jer naše telo ima oko 70 trilijona ćelija, ne mogu sve biti lojalne našem univerzumu, našem organizmu, neke se odmetnu. Ćelije su puno zdravije, alkalna sredina, i ta sredina ne dozvoljava da se stvaraju ćelije karcinoma. A naši odbrambeni te limfociti dobijaju signale da bilo koju ćeliju u našem organizmu neutrališu sa limfokinima i limfotoksinima, znači sa hemijskim materijima koje će ubiti ćelije raka. Kako se efikasno detoksikovati? O tome uopšte ne treba da razmišljamo, već treba da razmišljamo kako efikasno da živimo čitav život, zdrav život. Ukoliko čovjek razmišlja da će živjeti nezdrav život, pa da treba da se detoksikuje, on će se detoksicirati i nakon mjesec dana svoje detoksikacije opet će živjeti nezdrav život. Mi čitav život treba da živimo zdrav život. Da jedemo hranu koja ima u sebi biofotone, znači biofotonska ishrana, voda koja je izgubila loše informacije, koje ima u sebi životnu energiju, akumulacija životne energije biofotone, biofotonska ishrana putem gledanja u sunce, ja sam prošao sve to, fizička aktivnost, to je sve detoksikacija, pozitivne misli, detoksikacija. Čovjek truje svoje telo i negativnim mislima, zlom, lažima, stvaramo negativnu biohemiju koja je fantastična podloga za razvoj ćelije karcinoma, da virusi napadnu naš organizam, da paraziti dođu, da dođu bakterije i tako dalje. Znači, čitav život čovjek treba da živi zdrav život, to je najefikasnija detoksikacija. Hvala vam, idemo na kratki blok reklama i brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana.
U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Gospodine Roksandiću, vaša završna reč. Najvažnija stvar u svemu ovome, kako su i moji tu kolege, da kažem, rekli, je bitno to da verujemo prirodi, da živimo u dobrom okruženju, da dobro funkcionišemo u porodici, da širimo znanja do svih onih kojima su, da kažem, potrebna, a potrebna su svima. Ja sa zadovoljstvom mogu da istaknem da u porodici, da kažem, mojim slučajem, mojim iskustvom su se desile određene promene. Svi su nešto promenili. Znači, i supruga, i ćerka, i tako dalje, ali najviše me u svemu tome prati unuk, koji jednostavno obožava prirodan način života i tako. Znači, ja pozivam da se šire znanja, da mediji urade svoje, da čim više bude ovakvih emisija koje će govoriti o prirodi i mogućnostima čoveka. Jer jednostavno sva moć je u nama. Hvala. Gospodine Novaković. Pa, gospodine Vlada je rekao suštinu, znači, ljudi bi trebali da posvete sebi pažnju. Barem onoliko koliko vole svoj automobil. Većina ljudi više brine o automobilu nego o sebi. A tamo automobil ne može da ide ako su zapušeni filteri, ako nije urađen redovan servis, ako nije sipano dobro gorivo. To zna i vlasnik automobila, a i majstor. Ovi naši majstori koji su zaduženi za zdravlje, oni nešto im ne ide nauka od ruke, ova prava i iskrena. Znači, ako već tog majstora ne možete da nađete, jel prvo kad imate automobil, šta radite? Vi se raspitujete u vašem okruženju ko je taj pouzdani čovjek kod koga ćete vi da odete. I ja kad ne bi našao pouzdanog čovjeka, ja bi se potrudio da naučim kako se popravlja taj automobil i pre bi ga ja popravljao nego što bi dao čovjeku koji ne može da me ubedi da on to može da popravi. A i ne mogu da shvatim čovjeka koji uzima da popravi nešto da ne zna popraviti. Znači, ljudi, uzmite sve u svoje ruke, promenite svoje loše navike, to je toliko jednostavno, toliko bezbolno, toliko jeftino. To su lekovi koji ne koštaju ništa. Evo, da kucamo drvo, 15 godina i pol dana sam u ovom režimu, ja nisam dao na lekove banku. Banku jednu nisam potrošio na lekove. A možete zamisliti ljudi koji su, koji kakvi recept ima, pa iz inostranstva, pa leči, ovo, pa leči. Druga sažena. Znači, ko hoće sebe da izleči? To je jedan kompletan proces. Znači, tu nema, samo ću da jedem ovo, ali radit ću ovo. Znači, čovjek mora apsolutno sve da promeni ono što je loše radio. Kad to uradi, onda ide vera u to što radi. Jer vi ako radite nešto, a ne verujete u to, to je, mislim, gubljenje vremena. Znači, ne možete da nešto radite, a da ne verujete u to što radite. Znači, kad skupite sve svoje, da kažem, dobro raspoloženje, dobre svoje životne odluke i namere, verujete u to što radite,
Nema nikakvih problema. Znači, i što kaže doktor Bora, vi ne lečite jednu bolest. Ja sam izlečio rak grla, ali sam zato na kontrolama nema ni kamena u žuči. Kako je on nestao, gde se on izgubio, to više niko ne zna, ali njega nema tamo. A nije bio ni mali. Razum? Znači, ja sam jednim, da kažem, udarcem, znači doveo svoju reakciju, videli ste, prikazali ste moj poslednji analiza krvi od pre nekoliko dana, rezultati su, evo, doktor ih je gledao, tu nema, mislim, može svako i like, piše tamo se i oni parametri, se vide, znači to su rezultati fantastični. Znači, samo dobra volja, polako, strpljivo, disciplinovano i verujte u to što radite. Hvala vam. Mujasin, vaša završna reč. Ja bih sa ljubavlju i sa zadovoljstvom zamolio sve ljude sveta da vole sebe više no što vole. Da vole sebe i da vole ceo svet i da žive zdrav život koristeći hranu koja u sebi sadrži životnu energiju. I da nam se priključe da budu promoteri ishrane budućnosti. I da se pohvalim da smo prvi u svetu koji smo organizovali i organizujemo kongrese ishrane budućnosti koji imaju međunarodni značaj. Ovo je neophodno od vitalnog životnog interesa za ceo svet. Ovo je prvi put što se dešava u svetu da bude kongres vezan za sve oblike zdravijeg i srećnijeg življenja multidisciplinarnog karaktera. Do sada smo imali 5 kongresa, prva dva su se održala u Titelu, treći u Zrenjaninu, četvrti, peti u Novom Sadu i sada imamo 6. kongres u Novom Sadu gde nam se pridružuju stručnjaci svih profila i promoteri zdravog načina življenja iz celoga sveta. I verujte mi, naša želja svih nas je da stvorimo raj na planeti Zemlji. Da živimo sa ljubavlju, sa radošću, a ne u stalnom stresu, u stalnom grču. A to jedino možemo ishranom budućnosti. I ja zato molim sve nas koji slušaju ovu emisiju, a to smo mi već učinili, da menjajući sebe menjamo svet. A sve istinite informacije o tome kako bar delimično možemo živeti zdravije, a svako može ukoliko hoće, mogu pročitati u časopisu koji je fantastičan, koji je isto i od najboljih stručnjaka iz više zemalja, koji govori i na istinit način kako malim koracima možemo sebi znatno poboljšati život, kako možemo sprečiti sve bolesti, kako se ne trebamo plašiti karcinoma, neplodnosti, dijabetesa, kako možemo uživati u životu, u sreći, zdravlju i sveopštom blagostanju. Hvala vam. Hvala gostima na učešću u emisiji. Hvala vama, poštovani gledaoci, na izdvojenom vremenu i poverenju. Ovo je bio još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.